Neko je iznenađenje ove večeri i on dolazi u ime Fondacije Braća Karić, čiji je visoki funkcioner i nosi prezime Karić. Dakle, iz Moskve direktno Dragan Karić sa pesmom Tamo daleko, bez želje da konkuriše, Julio Iglesiasu. Dobro večer. Hoćete da kažete nešto? Sa velikim zadovoljstvom prvo da pozdravim sve prisutne od mojih roditelja, od Janice, Danice, od braće, sestre, od naših supruga pre svega. Zetova normalno i od 41. člana najuže porodice Karić. Svima vama veliki pozdrav. Ne bih hteo da pričam mnogo, radije otpevaću vam pesmu Tamo daleko. Ja mnogo volim tu pesmu, živim već 15 godina na prostorima bivše Sovjetskog saveza u Rusiji i ta pesma tamo ništa nije manje popularna nego što je ovde Kaljinka, recimo. Eto, pre 3 godine je bio Julio Iglesias, a sad u mojej verziji. Dragan Karić. Posle svih ovih velikana. Tamo daleko, daleko od mora, tamo je selo moje, tamo je Srbija. Tamo je selo moje, ovo je Srbija. Ozar je morala doć, ta tužna nesrećna noć, kada si, Dragane moj, otišao u krvavo. Jer vas u vašoj Srbiji čekaju Srpkinje. Jer vas u vašoj Srbiji čekaju Srpkinje. Ozar je morala doć, ta tužna nesrećna noć, kada si Dragane moj, otišao u krvav sinom bejah ja, ali sam s ponosom klico, živela Srbija. Ali sam s ponosom klico, živela Srbija. Ovo je za sve nas, za Srbiju i Crnu Goru. Dobro, ovo je već privilegija. Hvala velika.
Dragi prijatelji, obećali smo vam da ćemo na kraju zapevati svi. Nas ovde, koji možemo da zapevamo uz orkestar, ima oko 42. Vas mnogo više. Razmišljali smo koja bi to pesma mogla da bude, pesma ona koja će nas odvesti u ovu lepu noć. Posle ovog posela za kojem je malo pre rečeno, kaže, tako malo imamo toga u Beogradu, tako bi češće to trebalo da umemo. E pa ako imamo Karić fondaciju, Bože zdravlja, imat ćemo i dobra, lepa, narodna i građanska posela. Razmislio sam koja bi to pesma mogla da bude, za koju ne morate da znate reči, jer će vam odavde biti kazane, a vi ćete ih otpevati. To je definitivno pesma Kroz ponoć nemu i gusto granje. Vide se zvezda, tiho treperanje. A vaše je samo da ponovite to što oni kažu ovde na sceni. Tako idemo pet puta u krug, a onda odlazimo u prekrasnu ovu noć, februarsku noć u kojoj smo se zaista divno družili u ovom velikom salonu. Dakle, maestro Bora Dugić kreće u F-duru. Silno kucanje, lakše, lakše, kroz gusto granje, lakše, lakše, kroz gusto granje. Čeka ašikovanje, polakše, lakše, kroz gusto granje, polakše, lakše, kroz gusto granje. Ansambl MOBA, pevačka grupa etnomuzikološkog odseka muzičke škole Mokranjac, Snežana Spasić, grupa Zvuci Tromeđe i Oliver Njego, Danka Stojiljković, Merima Njegomir, Dragan Karić, Snežana Spasić, Jordan Nikolić, gospođa Divna Đoković i sjajni Staniša Stošić. Ja sam Nikola Rackovi, pozdravljam vas u ime BK Fondacije, u ime ovog velikog ansambla. Neka vam je mirna i spokojna, laka noć.